sastanci sa djecom nikad nisu lahki, podjednako boli prst na ruci svaki. Rastanci sa djecom nikad nisu lahki, podjednako boli prst na ruci svaki. Šta to život, majko, učini sa nama? Rađala si djecu, a sad živiš sama. Šta to život, majko, učini sa nama? Rađala si djecu, a sad živiš sama. Svako u životu našu stazu svoju, a tebi su suze jedino na broju. Svako u životu našu stazu svoju, a tebi su suze jedino na broju. Šta to život, majko, učini sa nama? Rađala si djecu, a sad živiš Jesi li to ti, Ibrahime? Nisam te vidio 100 godina. Ma jesam, Bogo, ali ja, evo me s duga puta. Umoram pravu. Hoćeš kući? Hajde, bol, ulazi, hajde. Ma hoću, ova Ibrahime, ova harmonika mi je potiška. Hajde, hajde. Jete mi tu? Ja. E, merhaba, moj Ibrahime. O, merhaba, moj, hajde, dobri radio. Dobro. Helga, ich bin Helga. Alija, drago mi je. Das ist mein Alter, Bruno. Alter. Hallo. Gdje mi zasviraj, a vrahat ću malo. Morava, čuva. Jer kakav je akustik, oda? Ja. Hajde, moj, alio. Vi hajste, alio. Alija, alio. Oho, opa. Idemo! U svijetu sam život ostavio, vodni kraj sam deca poravio, u sjećanju osta samo majka. Koja me je rodila,
Aljo, dobri, evo ga. Došli smo. Manet, moj dobri Ibrahime. Ahman. Ako Bog da, vidimo se u kafani. Ja šta radi. Hajde, moj Aljo. Moj Aljo, Ahman, živio. Hvala ti, vidimo se. Hvala i vama. Nevada? Das ist mein alter Freund. Sehr lange Zeit. Machst du schöne Musik? Ja. Aha. Super Harmonik. Wie? Harmonika. Harmonika. Ja. Okay. Okay, das ist mein Haus. Ah, schön. Ja. Gehen wir. Okay. Komm, Helga. Hajde, nek to žari malo, hajde. Ovaj vate! Hodi mu ona, to žari malo. Hajde, Helga. Kuk, Helga. Das iz Bosne. Krasno. Helga, das iz Bosne. Unterschön. Ale nature. Das ist mein Mann. I pa glasno. Helga. Helga. Komm. Zigaretten. Okay, Helga. Je, okay. Dođi ti, Helga. O, kako je moj. Okay. Sada, dobri. Šta ima, kojim dobro? Kako si? Gledava kako je ti dobro. Dobro, maša. Kako će nas? Kome je vola? Ubro. Ha? Ma ne mogu mi breći. Kako vola? O, Bože moj. Zar i to znao da mi je? Došao sam za gos. Pa Bože moj, šta je ovo sad? Šta mi se to dešava? Maj god. Kaže je selo bosansko. Tiklina. Bismillahirrahmanirrahim. Veme Muhammedun illa rasul. Kadu halet min kablihi rusul. أَفَيْمَاتَ عُكُوتِلًا كَالَبْتُمَ اللَّهَ عَكَابِكُمْ وَمَنْ يَنْكَالِبَ اللَّهَ كِبَيْهِ فَلَنْ يَدُرَ اللَّهِ شَيْعًا وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ إلا بإذن الله كتابا معجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين Sadekallahu l'azim. Šta ćeš, eto, tako bilo, promijen se, ne, moramo primati. Adle, šta bi tu? Brat ću možda. Pa kad? Sinoš, brate, moj. Nismo imali način da ti javimo, eto da smo imali kakav način, a dobro je to, stiglo si makar i ovako. Braćo Mila, pa šta nam se odešava? Eto, bio je on s babom sinoć, kad je ispustio nefeze, mi smo se halali s babom i zato bi smo halal tražili, dao ti je halal. Jesmo vola. Dao ti je halal, jesmo. Babo. Halalio ti je, njima svima. Džena mi je sestra. Eno je kotić. Nemoj plakat. Biće bolje. Nemoj plakat. Evo,
Ibro došao iz Njemačke. Ma, što došao? Pa došao je, tako kaže, sanju babu, došao je evo, i saznao je da je babu umro. Saznao je da je babu umro. Saznao je. Jest, sad smo ga evo primili mi. Babu. Babka. Eto ga, sad će se mati još više razdruži. Nemoj se ništa razdruživati, ovako, sad. Tako da se zadešlo, pa se moramo s tim pomiriti. Nemoj, mati, nemoj. Ja, nemoj ništa. Pićeš te tamo polako. Evo, sad ćemo doći, pa ti malo s njim popića. Ani doći. Merhaba. Majka. O, otkle moj Ibrahim, majko mila, otkle. Došao majka. O, nisi došao, sine Ibrahime, jeste majka poželila. Otkle ti Ibrahime, sine. Dobro je, bro. Otkle ti, bro. Sine Ibrahime, jesi sad čuo. Hajmo, mi dajmo ručak. Sjet. Rame, šta si ne čuo? Ti su čuo da ti je babo preselio. Jesam, majka. Oj, Rame, sine, preselio domaće. Majka. Reci, Rame, sine. Reci. Ja sam sanju. San. Sanju sam. Prisnio. Jesam, morao sam doći. Nisi sam došao. Došao sam baš ono, kad ne treba. Nisi prispio na dženazu, jer nisi. Nisam, majka. Prošao sam, vidio sam dženazu, nisam znao čija je. I onda si mi rekli, majka. Nek si sine došao. Nek si jeste majka, babo te ostao željan, i mati te poželjela. I babo, i mati. Sine, sine. Nek se ti živa zdrav, majka. Amin. Polako, dalje. Amin. Ko ti je to, sine Ibrahime, ko ti je to? Ovo mi je švabica. Švabicu oženio, jesi se oženio? Nisam oženio, živi sam. Znate li, sine, nešto govorit naše? Ma ne znam, naučit ću me, majka. Ne znam, dobro. I lijepi. Lijepa. Lijepa. Lijepa, lijepa, lijepa. Lijepa, lijepa. I fin. Helga. Helga, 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 dragi Ibrahime, jedino gustura, gologuzica ti je to, dragi Ibrahime. Pa ako... Neko me ne zna šta mi govori. Pa ako jest one majka, one mu se... O, dragi Ibrahime, kako je gologuzica i pušiti, dragi Ibrahime. Pa šta ću tako... Ono kata, joj Ibrahime, dragi, dragi... Dragi poki, svijet mi dolazi, te vid bio, svijet mi dolazi, nažalost, jadna mi je majka. Obući će moja majka, hajde obući će moja majka, obući. Prava mi gologuzica i pravi me, ne do mi Bog, dragi. Ja, majka, kako si ti, kako mi ovo? Ma eto, nako, nako i brahma ga, dragi brahmi, izgubi smo domaćina, babu. Koliko je tebe babo volio, ko najmlađi? Posto ga sam želja, majka. I on je tebe stalno spominju, stalno te spominju. A ti ko si zanio tamo u tu zemlju, nekakvu švapsku, jel? Jeste, majka, šta ću? Mora, hrbovom za kruhom. Mora se. Ašem behal, kao se. Ašem behal, no ti. Ne znam šta ti čaš. Dragi Bože. Šuti. Brahme, dragi, ne mogu ni gledat kakaj bezobrazna. Gole noge. Had problem, bro se problem. Ja, samo ona da ti je babu. Trebala se obuć, dragi, brahme, da si je taki ne gledala. Obući će moja majka, sad, ona ne zna. Hodi mamo, brate. Evo, daj. Otkud on ovdje sad, ako Boga zna? Ne znam, ne znam, eto isto ovdje da je s neba spao. Eto, o, tako majko već. Mila, šta ćemo sad? Pa ništa, ne sikiraj se, došao je, prihvatamo stanje kako jest i sad ćemo se nije mi snaći. Hajde, bit će sve u redu, da mi ostali ljudi vidimo. Hajmo, hajmo. Sad se zbunila, hajde, polako. Majka, je baba bio puno bolesti? A nije, sine, iznenada presel.
iznenada presjeklo. Nešto ga je presjeklo, majka. Jest, Boga mi se puno sikiru i za tobu. Ali da nije ni bilo, kad bi ti vidio tu rozpijetnu tegnu pozlo. Od rozpijeta nekakva, ne razumi ona naš, jel da ne razumi? Ne razumi. Pa ja sine, imaš djece sam. Ma jok, majka. Nine moj sine, što ja, će ti ona našu traži? Mamo, rozpijetina ti ta vidi ono gustura. Pa oni se tako, majka, ono, slobodnije oblači, to je tako. Ma nije ti šta, nije Bogam dobro. Ma ništa nema što bi one starije žene rekle, ni sise, ni guzice, ni ništa. Majka. Vas? Da oprostiš, majke, morala sam ti rijet. Morala sam ti rijet. Glogu za glogu sam. Pusti šta joj djeraš noge. Da je sakri, majke. Ma sakri. Da je ne gledam. Ja? Ljega, gdjemo. Bog. Gdjemo. Ok. I ti sam utanula. Ja gdjem. Dragi, može. Nicht weine. Nicht weinen. Nicht moram plakat. Mislim kad sam tebe vidla tek onda moram plakat. Kako yes. Mi se ne plaći. Dobro. Ibrahim je sine, riješ se toga, riješ se, riješ se. Viš nosi je tamo. Puti. Nosi je. Guck, dieser Haus. Ja? Alte Haus. Ich bin hier geboren. Das Haus? Ja. Das ist Haus, ja, natürlich. Haus, lass mich, lass mich, lass mich. Ništa, sine, idem. Gdje vadas? Ja si s mojim kuzine. Kuzine? Kuzine, ja, kuzine. Viš do vase? E, šinek. Viš do vase? Ja? O, nein, das bringt dich nicht. Nein. Aha. Komm, geh mal. Geh mal! Mua! Ej, Mann, Helga. Schön. Wie kommt? Ja. Hala, hala, ich meine ja, hallo. Hala. Das ist bosnische. Nicht schnell. Ovo moramo mi fino da privrnimo, pa kad se osuši, onda ćemo i kupiti drage šćerje. Pa Boga ti babo, koja je najvrsi rijetka, to je došla sami džun. Pa ono ti je to njegova njemica. Pa ja znam kakvi su odnosima, on njegova je, ajde, da tako kaže. Misliš što je rozpija ovaj narod ovdje naš zove, jel? Ja, ja. E, u nas je narod primitivan, pa on... Odmah okrene na svoje, znaš, nikad neće kako treba, eto. Nego vi, cure, gledajte, da budete mi poštene. Nemojte mi nikakva belaja, jer ja, znate da ja hoću izmlat, hoću ja izarušt, hoću ja svašta, nema tu dobro, ima da se sluša, ja sam vaš babo. I kako sam ja život plaćao i fino, tako da i vi nastavite. Ne mojte mi nikakvi loši stvari, pa da se u mene ovaj moj obraz crveni. Ne brinu ti. Dobro, dobro, ja ću vama vjerovat, ali ću i provjeriti.
Almasa! Almasa! Reci, brate! Jesi to ti, ja mislim sna. Ja sam, brate, Boga mi, a ko će drugi? Hodi da te nešto pitam, alati. Aj, sjedi, sjedi. Ja sam se i umorila. Ja. Yeah. Znaš šta, sestro? Reci. Morao bi te nešto pitati. Pitaj, brate. Malo prije sam sa Švevicom šetao, malo pokazivo, ovaj naš kraj. Da i ona zna malo. Ma ja, kad na bunaru sretnim Fatu. Fatu? Ja, i neko dijete s njom. Čije je ono dijete? Šuti, brate, ne pitaj. Što? Ma šuti, bruka i sramota za cijelo selo. Kako to? Ma, šuti. S nakim se munjom spanđala. A? Pa i dijete rodila. Čitavu familiju osramotila. I babo i Matija se odrekla. Ne, živi u dede u kući sama s djetom. A šta mi reći? Šuti, bruka i sramota. A Bože, ne mogu da vjerujem. Jest, jest, tako ti je to. A Boga ti reci mi, ona pisma što sam ja Slavi si joj davala? Ma jašta jesmo, jašta smo, nego smo davali. Davali smo pisma mi. Ti si Slavo, mi smo davali njoj pisma. Kako ona mi nikad ništa nije odgovorila? Ja za to ne znam. Mi znam da smo davali pisma. Kad god je došlo pismo, dali smo. Dobro, sestri. Eš, put je tu. A meni to nekako nije čisto. Što nisi snahu zovno da mi pomogne brat Grah? Prirodio je ko i šta. A zvaćemo je sad. Trebala je malo, nek' ona one svoje nokte uprljao. Zvaćemo je zvati. Zna hajde, ona to i rad. Pa, mora znati. Hajde. Dobro, ajde. Ja nastavit. Hajde, sestri, hajde, hajde. Majka! Hajde, evo, sine, buru, neka tebe. Evo, mene i ovdje mladi. Vodiš me opet u golobuzicu. Yes. Pa šta ću, majka moja? Neka, nek si doveo gologus, ja. Ali moramo ti gologuscu obući. Ja ne mogu više ovako da mi hoda, da svijet priča od vas. Pa imaš pravo. Hoćeš li da ti obučemo Dimije svoj i ja? Ancu, gandare, ja, getnik. Varu? Ja. Das ist Dorf, Helga. Getnik. Vimuta? Ja. Vimuta, okay. Ja. Ko okay, majka, okay. Tako. Malo, sine, podigni se da majka je moj dadne. Da joj obučemo Dimije. Ajde, majka, da vidim kako joj stoji. Lijepo, lijepo, lijepo. Misliš? Ne, ovako. Stavi jednu nogu pa drugu. Ima. Jeste, ajde. Ajde, unten. Aha, ajde. Ja. Jednu. Mhm. Pa drugu. Andere. Drugu. Zabit drugu. Aha, ajde, ustani sad. Jesi li ikad ovo vidjela? Šen. Lijepa. Lijepo, lijepo. Ja. Aha. Nek nisi više gologuzica, Boga mi. Aha. Mhm. Dobro. Good. Onda Savo. I to, ja. I to, i to. I to. A Savo. Prava si mi sada žena, nisi više švabica. Bosankica prava. Bosanka. Bosanka. Aha. Bosanka si mi prava, vidi kako ti je lijepo. Še? Lijepo, oho! Ja, ja, ja. Lijepo, lijepo. Sad je, sad je dobro, moj. Še, nipo. Ja, lijepo. Lijepo. Super. Še? Lijepa je sad. Helga, kako treba slušati? Majka. Ti je dobra, jel da, majka? Sad mi je lijepa. Sad mi je lijepa. Uti, uti. Ja. Odlično. Ja. To moja majka, idemo ti. Ajde, to sretno si. Idemo malo provodak. Je sretno, sretno. Ja, ja, idemo. Biš pita, Muti. Može. Biš pita, okej. Okay. Kaži okay. Ti, do poslije. Do poslije, hajde. A, vas ti, kako tu, kako tu. Muti, ih mam so. Tako, aha. Naučit ćeš, sine, naučit ćeš, samo glatko. Kurce, svile. Naučit ćeš. Ibro, Ibro, was mach ich für deine Liebe? Neka može sin podić. Ok. Ponesi vode! Ponesi jedbo! Joj, ponesi, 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 ponesi! Brzo, brzo, joj, joj, joj! Ponesi, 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 ponesi
će tebi hladu dat vodi. Sad će tebi hladu dat pravi vodi. Hajde malo više, hajde, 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 hajde. Šta mi ura? Fadile! Papje, šti meni za ovo, teško tebi! Ja ću se osrednja, znaš! Osrednji ću ti se ja! Jaj, joj! Hajde, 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 hajde! Aj, imala te, joj! Aj, aj, aj! Šta vi, brate, šta vi? Pa joj, ne znam, nešto si mi da... Šta si mi ono podvalio, sram te bilo nešto, joj! Pa to brat će dola da šuti, to je... Sjećaš mi se, brate, ono... Budio sve, sjećaš mi se, halo, budio sve! Ja, mi sam budi ti! Nije sve, bio sam ja, i ti budi, hajde, hajde, hajde! Hajde, pustite ti to, joj, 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 joj! Elisa, kako si? Dobro je, kako si, dušo? Hajde na kahu, hajde! Hajde, nemam puno vremena. Hajde da malo popričamo, da malo imamo svašta. Nek smo se baš srele. Eto, da malo sjedimo, da popričamo. Hajde, hajde odvoj tu vremena. Hajde malo hajde. Da sjedimo, da kahu popijemo. Imam se svašta nešta izjava. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Gore, gore. Silha! Safija, poneste mi kahu i šilte, imam. Eto nas, Nan, eto nas. Evo sad ćemo, Nanu. Hajde, da malo sjedimo, da prvo, hajde, imamo bogati. Hajde, malo. Trebao vam još šta? Ne treba, sine, Safije. Kad bude trebalo, viknute nas, Nanu. Viknut ću ja vi. Ibrahim je moj ružan san nekakav sanju. Na vrata se pomoli mi sin. Majko, evo ide Ibrahim. On, Ibrahim, ide za Ibrahimom nekakav rozpijetljen. Vodi, gologu za buna, gologu za noge, dogore, dogačica. Ludno bilo, nokti višački golemi. Još više sjede kod mene, pa zapali, pa okrinula meni dim, pa puši, pa okren se tamo. Ja kažem svojim Ibrahimom. Ništa, Ibrahim, moramo je obuzaj svijetne sve. Jes, sramota. Sramota, da priča si. Jašta. Ubijedli smo joj Dimije da ju obučemo. Obukle Dimije, ona krenu. Istorija Dimije sletiši. Ujadno, ne zna ni svijezat. Ne zna ni svijezat. Ne zna ni šta je to. Pa pokaži joj. Pa pokazala sam je to. Neće ona da sluša. Neće. Neće da sluša. Ko današnja omladina, neće da sluša. Neće, neće da sluša. A rospije se digle, vidiš koliko su se digle rospije. Ja volim. Mm-hmm. Šta Ibrahim kaže? Jel njegovo? Nisam ništa ne govorila. Kako ću mu govorit pred onom kad je dobro? Ja. Negdje ti njega na samo. Ništa na samo ti njega, pa ti njemu fino vidi. Kaži mu, more vako, more, ne mere. Allah ima anet. Ispijem ja. Je, hvala ti, toliko mi je olahlo. Hitim, draga, hitim, imam puno posla. Olahlo mi. Kako eto, se izjada? Šta ćeš? Strpi se malo, strpi se malo. Šta ćeš? Hvala ti, hvala. Ne, Allah imane, Allah imane. Allah imane. Na vrati opi. Hoću, ako Bog da, ako Bog da. O, curice moja, a čija si ti ljepoto? Fatina. Fatina? A vidi kolika je curica. Ako ti je babu? Pitaj, mati. Fatu da pita? Da. A, hajde dobro, pita ću ja Fatu. Čekaj da ti dam malo nešto da imaš. Ako, to je običaj, ja. Tako, tako, lutko me. A što si mi lijepa. Kako si, Nefisa Hanuma? Još me pitaš kako si, pitate što? Me. Što? Pa kako, mahalaš po selu da si sa mojim Ibrahimom u drugom sanju, a vamo me pitaš kako sam. Šta ti misliš kako pa jesam, sam? Pa Boga mi Nefisa. Nemoj da pričaš, Hanuma. Iščula. Pa Boga mi mene to je sramota, Ibrahim, nek ti je nasramota. Ibrahimovo ne znam ja, hoće li te čekati je li Ibrahimovo dijete. Boga mi jes. Bog zna da čije je to dijete. Bog Boga zna. Mi Ibrahimovo. Boga mi, nemoj se klijest Bogom. Ješ Boga čula? Mi Ibrahimovo je dijete, Nefisa. Sramotiš mi familiju. Pisa, nemoj napadat curu. Ti sjedi i ništa ne znaš. I nemoj se petljat u razgovor. Ješ čuo sjedi? Ti ništa ne znaš.
Pa da te ljubim. Baš sam lijepo. Baš lijepo cura. A ti ne kažeš. Hajde, ljuča moja, vidimo se. Almasa! Hajde, ponesi tu pitu. Eta me, mate. Evo, nama, pite, evo, sad ćemo biš fino da jedimo. Samo pitan u glavu. Dobro, mora se, mora se jedeti. Pa se, evo, evo. E, ajmo, ajmo. Ima li kakve zahlede, ima li kakva kisela mlijeka, nešto, ja volim se kusiti. Ajmo, sad ćemo kusiti. Ajmo, sad ćemo kusiti. Ajmo, mate, napravi dole mjesta, pa nam moramo staviti ovu čas, šta bude. O šta ti ja to pričala, mate? Neka. Sad navali. Ja znam da ti sad mi navali, tako kad se radi, moga mi ne, samo. Brate, sam da znaš, kad se radi, ja ne znam kako je to u Njemačkoj lovi, kad se radi, slabo ti ko hoće, a kad je jest, moga mi hoće. A što je ovo, dobro, ja sam poželio. Brate, ko tebi put pokaza? Nisi trebao ni sad dolazit, vidi na šta si došao. Baba te je stalno pominio, žena te je ostao. Nisi trebao ni sad dolazit. Hvala, sanio sam babu. Neka se nisi trebao. Nisam mogao, a da ne dođe. Sanio sam babi svaku noć. Džaba što se sanio. Baboš, babo, imen koji tebi se sve. Jesu. Morao sam. Djeca, nemojte se svađati. Mi smo bili, poželili ste se. Jeste, dobro doći kao. Malo sam pričamo, nije ovo svađa, nekad malo se obučnije. Niko nije finu riječ mi rekao. Jesu, dobro došu. Jesu. Šta se dešao? Dobro nas našu. Neka si došu. Da se Bog da izbije. Ajde, neki došao, sad ću šta. Nisam mogu. Došao sam kad sam osjetio babu. Jes. Šta ćeš babi, djeco nema? Da. Nema, na danji mi najviše. E, mašala, jesi nema došao zajedno. A vama, kad si došao, nije se dugo bilo, mogli bi u zemlji podijeliti, da znamo kome šta pripada. Jel ti kad odiješ, kad ćeš doći ponovo, Sraba si, podijelit će se zemlja padre. Hoće, hoće, ha, podijelit će se zemlja padre. Jedno nemojte se svađati. Ovdje, zadnji, mi ćemo tu podijelit sve. Nećemo se svađati. Nemojte se svađati. Nemojte se svađati. Nemojte se svađati. Evo i mati je tu i sestra. Podijelit će se mati živa. Da, neka ona, dragi, bodaj, za najljepši škade. Tako bi se i meni obradovalo da je za mene djeto. Pa nemojte se djeto svađati. Samo mi jelo, da mi se. Hajmo, hajmo, nema više. Hajde, stavi sam s mirom, završi s tom jelom. Stavi, nemoj. Da jedemo, pa da nam donesi, da nam ruke polije, da oprijemo. Djeco, nemojte se svađati. Lijepo se dogovorite i to sve da bude u mjeru, da se podijeli. Ramo, požudak nije, udaj mati se. Požuća, Bog me. Sad će. Nekad ti je, nemoj ću. Što? Uvaš, ja ću. Djela, idi ti njima pomozi. Kako mi peramo? Aha. Ja. Nije kod vas u Njemačkoj, mama. Hajde ti prošetaj malo. Mala, u pravu si, mati. Jesam u pravu. Pravu si, mati. Jesam. Gde, mati? Ne, hajde. Da, brate. Dobro, hvala, hvala. Evo krv. Če nam odana švabica? Strina, misliš? Dobro si, gdje ode? Ona ne zna puta ovdje. Boga mi ne zna, ja sam ju rekla da prošita. Hajmo mi vidjeti gdje je ona očita. Pa hajmo. Helga, švabice! Krina! Ne, hajde se mi podijelimo, ti tam u njivu, ti daš, ja ću kada ubaš. Pa u svoje prišla sam.
Alo. Otkud ti ovdje? Seštenik. O, Dojč. Dojč. Helga. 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 Ich bin Helga. Ich bin Helga. Helga. Oh, ich bin Sabria. Ich bin Helga. Po čem put pokazu, otkud ti ovdje najš? Ne govori dobro. A, ne govori, meni ja njemački, ali eto malo, znaš, ono, nogama, rukama, evo, moraš nešto tako. Trebaj. Otkud ti ove, šta ti radiš? Pa ovo, kujem ja neki stoli, znaš, ovo, ono, treba uvijek hladovine, ovako, ovako, ne znam, ja te slabo razum. Tu fešti stojić, vas ih pričam. Pričam, a pričam ti ja uvijek, kad treba i kad ne treba, ma ja da volja rada. Draga Helga, a kuj, gdje si ti došla, kome ti dođe? Ha? Ajde živio, bilo. Ajde živio, bilo imam ga postao, ja nemam kad s tobom, ja to tebe ne razmi, ups. Ich hab mich verlaufen. Ja, verlaufen. Ja. Ma nema, ich ja tu u nas. Nema u nas, u nas radi, Helga, draga. Pusti, pošla. Sužiš, pošla. Ibro! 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 O, znam ja Ibro! Ti Ibrina! Ibro Strau! Ibro Strau! O, znam, znam Ibro! Znam Ibro! Ima ona ako švabicu pića nama, znam ja Ibro! On je odšao davno, doći, davno odšao Njemačku. I nikad ulazio, ne znam sad ovo zadnjih vremena ovdje. Ajdi, draga Helga, kiša će grmi! Ja ne znam... Helga! Neko te zove, mi čini tebe traži. Oooo! Ja, Ibro! Ajde ti, Helga! Pomislim da ne izgubim. Ajde, Sabrija! Sabrija! Had pike, volim ti. Sabrija ovo. Ja, iš Sabrija! Tu, Helga! Ajde, kući, Bogu, evo, kiša će, ajde. Ajde, Helga, kiša. Ajde. Ma, Sabrija, treba završiti. Mora, Sabrija, stoji i završiti. Ajde vi, Helga, bro. Hajde, brzo čure, dragi, brzo, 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 hajde, dobre. Šta ima, kako sneka? E, dobro, kako ti? Šta se radi? Ma ništa, išla evo kod babi, bila baba pobolja, pa noćila bila šta na konaku. Ma leži, eto, otkad je, pa malo leži, kod da mater pomogne da zamijenim. Kako je ona sestra? Ma eto, onako, za njim se skira, sa njim. Hajde, ne sikiraj se, draga, bit će tu dobro. Hajde, bit će dobro. Hajde, alaj, mane, dođi. Fato. Fato. Čekaj, Fato. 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 Stani. Čekaj. Šta je? Stani, Fato. Čekaj. Što to bježiš od mene? Već drugi put bježiš. Šta je? Bježim. Jel to isti Ibro koji je obećao da će me čekat? Da će doći? Došao sam. Kad? A sada nisam mogao prije, Fato. Kad si pismo poslao? Kad si se javio? Čekaj, Fato. Slao Fato. Sam. Kome? Slao sam. Kome? Mnogo sam pisama poslao, Fato. Nikad. Nikad Ibro. Duše mi moje. Nikad Jesam, Ibro. Fato. Slala sam i ja. Kome? Pusti, tebi. Dala tvojoj sestri pisma da... Me ništa nije došlo, pa. O, Handibeg, otkud ti? Pa šta to, ajde, ti imam Sabrija, ja ćeš ovu kozu, a žena u selu koju hoći. Pa, i ti tako stara mrca, ti mora uzjati, ali lepa, mene je, malo ufati. Pravo kažem, treba ajde, sad i ti, jaš i ti. Ajde, vidi da ti imam. Malo da i ja uzješim. Postare, dohale, ale. Gde mi reci, pa neki dan ono vrićiš ko popa gore, šta je ono biti? Ma šuti vrićo biti, onaj moj brat Fadl, on je meni neku kiselinu otvorio da se ja podaprim, ja ga zovem mjesto. Mogla te guse, mogla te guse. Ma mogla sam sad gore. Vidiš ti kako se u nas udešava, ja ne volim o svoje braći pričati, ali oni su brate, privrću žene razne, razumiješ, razumiješ, tamo vamo setio, a ja se jedne svezo šta ću ne mogu, prati me svugdje, ne mereš nigdje, a i djeca i ona. Ona je ti Ibrahim opasan. O, ja što je, on privrće tamo. Gledam naku švabicu doveo, već je dobro. Ja što je, privrće on tamo po Njemačkoj i ovamo privrće. Znaš, tu gdje je zakuhu. Jel da, tamo je to normalno, u nas ovdje sramota nako kad dovede onu golušavu, onu razgoliće. Svugdje je zakuhu, ako za njim red djece krene, nemoj se ništa čuti. Znači, svima je babo, taj ti mlati sve reda.
pa pametaš. A i ja da ti kažem pravo, ja bi volio, da... ali ne mereš ti se nikako, znaš da u nas na ovom, na ovim terenima, ja svi tim, volimo da... malo ga tatrane zadat, eto. Nego hajmo za poslom, ako se može čuti. Ja sam iskolan danas nikako. Dobro, ako si iskolan, ja nisam, meni je zavratilo mnogo toga. Hajde, vidimo se, laj mane. Vrati na kavu nekad. Pa doću nekad. Hajde, laj mane. Fato, a čija ti učenica? Moja Ibro, moja. Ja sam joj i majka i baba. Moja Ibro. Ima li šta gore da te se tvoji rođeni odreknu? Zbog čega? Zbog mog djeteta. Pa šta sam ja tu kriv, Fato? Kriv si, Ibro. Obećao si da ćeš doći. Obećao si da ćeš se javiti. Fato, pisao sam ti pisma. Kome? Jesam duše mi moje. Kome? Tebi, Fato. Da si pisao meni, ne bi bila švabica s tobom. Fato. Bila bih ja sigurno. Jesam, Fato. Nikad ni jedno pismo do me nije došlo. Neko nam je tu zamutio, Fato. Ne znam. Sigurno. Ne znam. Ne znam. Moram da se odmorim, šta ti je? Hajde, ustani, moramo se nešto pokoriti. Oh, ženi, draga, tamam se smjesti lijepo. Hajde, Hando, ne mogu spavati. Tamam se zave usam. Ne mogu od druge spavati. A šta ti? Znaš šta je, Hando? Kaži. Ti dobro vidi i gledaj ono sutra za djelbu. Malo da ću gledat, znaš. Molim te, hej. Ono gore, ono begovu zemlju. Ja. Ja hoću za našu djecu. Gledaj kako znaš da dođemo do nje. Pa dobro, gledat ću ja da našoj djeci obezbijedim tim šćerama, znaš, kad se one udaju, pa slučajno da bude pomjetni kakvi, da imaju šta, ali Boga mi ne mogu ja, da pravo kažem, ni druge u cilt, znaš, moram Hando, da mislim. To mi moraš, Hando, hoću da hoću, ali ja sam ti sad između... Jesmo se dogovorili da hoćemo. Jes, ja sam ti sad između dvije vatre. Braća, sestra, a hoćemo vam, djecu, mene, tebe, to je teško uskladiti. Radiš šta znaš i kako znaš. Pa vidit ću, nešto ću uraditi. Obećao si mi da ćeš begovu zemlju da bude naša. Jesam, a ja ću to polako, ja ću to izvući, ali moram Boga mi na njih pa. Ja ne mogu spavati. A i bunar nam je bitan. Znaš, ima onaj Mirč, onda je bunara, ja to do bunara i kad ko neko kuću pravi, eto, hajde, nesuđeno da se one vrati, da se tu kuća pravi, moramo imati bunar, jer nema vode, bez vode ne mreš ništa danas. Ja ne znam, ja samo hoću begovu tu zemlju. Pa dobro, hajde, eto. Deveraj, radi šta znaš. Dobro, hoću da ja malo se oborim, jer neću moći. Nema spavanja, Hando, ja ne mogu spavati. Pa znam da se dogovorimo. Ti moraš na njega utjecat, nek su oni i braća i sve. Dobro, treba se poštovat. Pa hoću utjecat ću vam, znaš kako ide, moram ja to sve ugajnuti, je to tek tako jednostavno, sad ti misliš. Ja kažem, imam ja taj bratski osjećaj, imam prav sestri osjećaj, mora si to zadovoljiti. Ali volim ja i nas, volim ja i tebe, ma volim ja. I tebe duša moja, volim da idem. Ne, Bogat, nemoj do toga sad. A ja, da ti meni to riješi. Pa što sam te ozredio, ću njega. To sam te riješi tu, begovu, riješi ću ja, to ne skiraj se ti. Ja ne mogu spavati. Ti malo, ne, ti malo, mora se da ja malo prilegne, Bogat, a ti, ako šta napadne, eto, hajde. Bože dragi, šta oni meni uraći? Ma neće to tako ići, morat ću ja ići s njima. Ostaću i bez kuće i bez ičega. Hando! Šta ti je mala puna, e, šta? Bože, šta je? Znaš ti šta je? Šta je? Ja ću morat ići sutra iz toga. Ma nećeš, ne mogu to, žene ne idu nikako, znaš da nikoga ne... Ne, ja ne mogu, više ne mogu zajedno. Ja idem samo sa svojom braćom i sa sestrom, ti ne mereš, izvini, ne mereš nikako. Ja u zajednici više ovako ne mogu. Ajde, polako, pravit će se kuća, eto, naćemo i taj Milač, pa i taj bunar, ja ću slijed da ima, pa ćemo kuću praviti. Najbolje je da ja idem sutra. Ne mereš ti ne mereš nikako, nego haj ti lezi, odmori se. Pa sutra je novi dan. Ja zajednice više neću, novi idemo. Novi dan, dobro. Kuću hoću dat. Ama ja te razumijem. Ma slušaj, bit će problema. Neće biti problema. Hoće biti samo i s tobom problema ako to ne riješiš. Riješit ćemo, dušo, draga, riješ. Hajde ti malo prilegni, odmori se sutra, drugi dan, druga na faka. Ne mogu ja, nema spavanja. Ja. Nema, gdje fino da se dogovorimo. Hajde, šta? Nemoj me više to.
Hoću i ja da idem s vama sutra. Ne mere, nećeš ti ne to. Ne mere, džaba je, nema uspjeću ja, ti znaš sam ja sposoban. Ne mere, ne idu žene. To je samo naš slučaj. Dva brata, ja treći i sestra, to je naše. Nećemo nikog sa strani. Izvini, ne mere. Nemoj slučajno bez begovi zemlji da ostane. Juče, ja... Ja hoću kuću da napravimo i da živimo. Ja zajednice više ne mogu. Nju ću ja nama obezbijet, ne skiraj. Imaćeš ti problema, dobro ako to ne napraviš. Ne, problema, ne skiraj. Ja evo svu noć nisam mogla, ne mogu zaspat nikad. E, Boga mi ja mogu, ja ospat. Ja ne mogu. A ti ako ne mereš ti sjedi, pa eto, šta ja radi, šta hoćeš, ja oda spavam. Ajde, eto, te prija pospavanje. Odnio vrak šal, da i ja malo prilegne. Uf. Ne hrči! Ajde, ajde. Dođite, unuke. Čuvajte kravu, krava ne mere u djan otići. Hoćemo, deda, hoćemo. Mašala. Salam aleikum, Hadžince, kako ide? E, dobro je, dobro je, vidiš, ovdje se radi, a ti ne znaš ni gdje je zemlja, ti što pozaboravim. E, sad ćemo ti sve pokazati, sad ćemo ti evo i da se pokaže i da se izmjeri. A da se zna kome šta pripada. A ovdje, jel da? E, tu je. Mani Arabi, šta li će ovo biti sa njima sad? E, braćo i sestro. Ja. Ajmo mi sad da podijelimo ovu zemlju, mi imamo 5 njiva. Vi znate možda gdje su njive, možda i Ibrahim ne zna, on je malo pozaboravio. Ja ću ja se sjećam. Jes, ako i zna, dobro je, ako ne zna, no, ja ću pravda. No znam, da se čuva ovce, sjećam. Jes, dobro, sjećam. A meni je babo pokazao tačno svaki imenik, ja znam gdje koji imenik. I šta ti je rekao babo, hajde, sad odmah, hajde, šta? Babo je rekao, kaže, lijepo se vi... Podijelite, jel? A kako ćemo se to podijeliti? Pa lijepo, brate, svakom njemu što sledi. Kako, kome šta? Ima li upisan, ima čage ide to, nema. Kako neću? Ja neću, pisana. I tebe sledi je draga sestra. Nek sledi, ja neću, ja živim. Sestra živi sa mnom i majkom, Ando. Čekaj, polako, ti i vola kad se uda. Neću, ja ništa. Treba će ti, uzmi, šta nećeš? Osvog babi. Ako ništa u miraz ne doneseš, slabo će te čovjek gledat, Bona. Jes, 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 upravo. Ako Boga ne doneseš kako je zemlje u miraz doneseš, ako dobre, ništa... Dobre, ba šta galamiš, to koviš. Hando, znaš šta, Hando, Hando. A koliko to imamo mi zemlje, Hando, znaš šta? Pa imamo 5 njiva, ima i kuća, ima svašta nešto, čekamo. Stani, stani, stani. A ona štala, ona štala. Naučio se tamo neke svoje... Nemoj ga lanči, hajde fino da se dogovorimo, šta je? Galanim, hoću fino da im kažem. Šta je sa onom štalom? Sve će, polako. A unutra ono što ima... Sve i hajvane, ima hajvana, sve ćemo i to. Nemoj ti meni ima... Znači ovako, ti uzmi svoje, Bona, treba će ti. Pa ti, ako ti ne treba, ti pokloni nekam. Uzmi, dadi meni, dadi meni, meni dadi, evo, meni še. E, hajde, čekaj, hajde, polako, hajde sabura malo, evo, cem ti si, čekaj, pola. Ti si najstariji. Jesam. Evo moj fadle, evo tebi špag. Pa uvijek je nosio špagu, fadle, hajde. Vi ste samo znali svađe fadle, već sam čitao. Pa vola, pa tako u životu voda, šta ćeš, moraš se nekako... E, moj, brate, vidi ti nije. Hajde, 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 pa da vidimo ovo ovdje, pa ćemo onda vidjeti. Evo ovu ćemo ovdje, Begova njiva se zove. Begova, je? E, evo sad ćemo izmjeriti, evo. Malo, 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 čekaj, čekaj, ja znam, meni je babo sve rekao, gdje su evo... Stani sa babu, pomlješ, još se nije uvadio, ti mi ga dijeliš. Sram te, istinu, bilo, dobro, ja ne ti se bilo, vidi se ko hoće sviđu. Ajde, dobro je, dobro je, dobro je, stišajte se. Ajde, ajde, Ganja, Ganja. Desno, desno, desno. Idi tamo do kamena, bolo, hajde do kamena. Evo, odavde, vidiš ovdje, idi do kamena tamo. Debola, reći mu, reći ti, hajde do kamena, hajde do kamena. A, ljudi moji, kaka su mi ovo vraća, ne vereš ti, pa ko da i nisu. Hajde da tegni sad, hajde. Očio si malo tamo, malo tamo. Hajde da tegni, bolo, šuti, hajde tebe, hajde, potegni skroz. Evo, vidiš sad. Sad je ovo moj dio, evo, moj. Tebi, Hando, tebi, moj dio. Moj dio, ovo je moj dio, nemoj ti meni, ovo je moj dio. Hajmo, sad ćemo tebi
Pa njemu, pa njoj! Hajde! Ja sam najstariji, meni je kraj! Moraš! Daj, najmlađi brate naši. Daj, bono, pa daćemo mu, neće ga niko oštetit, ne boj se. Daći, stani, jesu, se navali, bono, pa kako, čekaj, se malo. Braći moja. Kumete, de malo, de malo. Ima zemlje za sviju. Odahnite malo, hajde pa ćemo onda, odahnite malo. Eto, brać, hajde, podijeli smo prvi dio. Evo, sad ćemo za tebe, hajmo sad. Hajmo dalje, šta? Hajmo sad. Evo, hajmo na bunar. Hajde tamo. Evo, bunar, hajmo na bunar. Bunar je moj, ba šta je što je? Ne može, kako bunar? Ovo je moje, ovo je to, ovo je to. A ja hoću ovdje kuću da pravi. Nima, kuću ima bunar. Kuću ima bunar. Tu je meni bunar, šta ti je? Ne mre, niko, ajde kako. Ma nešto hodam, se evo, nastirala se Hanko. Moja Nefisa, šta je? Niđe hodam, čuje se kakva galama. Ma nešto sam ja čula gore, bona nešto i farmaci naki se lomi, nešto, šta je? Šta jadna ti majka da mi se nisu ma, sinovi pobili? Ma neće, nemoj se sikija ja živa bila. Ja ću se izgubit, vakao, žalošćena da mi još i to nemoj, budi. Nemoj, sjedi malo, sjedi, odmori se. Neće, neće. Čujem se dobro. Ne čuje, ne čuje, nemoj se sikirat. To će oni opet ko vraća lijepo nagodit, pa bit će to ko Bog da hajire. Da Boga, da se oni svađali, dok ti čula ma, parma malo, pigala. Ma malo, je to, ma možda su djeca hodala naka. Da se nisu pobili. Ma nisu, nisu, nemoj. Draga Hanko, nemoj dosati tvoje brige. Moj sjedi, pa sad i o to Hanko da me potpade, nam se djeca svađa izmed sebe, ne domi Bog, dragi. Neće, bit će to ko Bog da dobro, nemoj. Nemoj plakat, nemoj se sikirat. Moram se sikirat, ma, moja. Znam, ko, mati, jadna, znam. Ovi ja. Mi došao, ja mu se obradovala. Tamo odnekle, draga, unu švabsku zemlju odšu. Daleko ja. Daleko. Sad došao. Sad došao sa njemu obrada da mi njega nasikiraju najmlađi. Ma nagodit će se, ko braća? Znaš, da hoće malo se posvađaju i oni će se nagoditi, da lijepo, hoće nemoj Bog se da se nagodi. Hoće, hoće. I moja almasa, bona, i ona se sekira tam iz čiji. Ma znam da je tu sve tako, sve jez Boga. Alo, nema, baje. Nema, nema, dobro je, dobro je. Pa joj, ljudi, joj, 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 Ando, Ando, znaš, nikoma li je normalno. Šuti, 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 šute. Slušaj. Kad ste takvi, brate? Nećemo se ni dogovarati sada, idemo kući. Hajde, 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 Belaja i sekiracije, nasikilo sam se plaho, ali eto, uzeo sam ja dosta toga za nas, nasikirao, ali bit će još nismo sve završili, bit će. Mislim ja i na vas, mislim ja i na vaše mate, na moju ženu tu jest, hajmo mi sad po kuću jest. Logist.
ti po ovom. Ja. Brahme, jel ti stvarno ideš? Pa šta ću, ljubav moja, moram, trbujem za krugom. Kako ću ja bez tebe? Ma ti me čekaj, ja ću tebi doći sigurno. Kad? Obećavam ti. Pa eto, čim se snađim, čim nešto obezbijedim, doći po tebe. Pa ćemo zajedno da idem. Brahme, kako ću bez tebe? Ja tebe volim. Volim i ja tebe, ljubav. Ovo, proći će ovo sve brzo, kad ti ja kažem. Ja ću te čekati. Naravno, moraš me čekati. Proći ja po tebi. Idro. Ja? Idro, kom je. Idro. Hajde, šćeri, još malo, pa zapiti. Znaš onog djebe koji je nedavno došao iz Njemačke? Neki dan me je pomelo po glavi i još mi dao para. Kako bi ja lopla da mi on dao. Helga! Čer. Hoće, pa mogu bila. Nein. Was ist passiert? Kannst du mir übersetzen, was sprechen die beiden? Diese Frau. Ja, Ibros Cousine. Oh, es ist nicht Ibros Cousine. Das sind seine Freundin. Ibra Freundin. Wie kannst du mir übersetzen? Jo, ne znam, ja, klar, to. Da mogu ti objasniti, Helga. Ja. Kleine. Kinder, ja, malo, kind. Dijete, znam. Warum sagen Ibra? Kleine Kinder, warum? Ja, ja. Jo, Helga, kako bi ja to tebe objasnio? Ja ti bona slaba njemački poznam. Kleine, Ibra, kleine Kinder. Ibra Kuzina. Nein, nije Ibra Kuzina, Ibra Frau. Freundin, Ibra. Ja, Freundin. Ibra, Freundin. Vater, Ibra. Ja, diese Frau. Was ist passiert? Nichts, komm. Wer? Tschetschel. Helga. Hadi, Mann. Tschetschel, du kannst mich machen. Hi, jetzt bin ich. Hey. Hallo. Sabia. Stojana. Ja, Ate. Komm. Hallo. Hallo. Ibro. Wo ist Ibro? Ibro. Ibro. Ne znam, Boga mi gdje je. Ne znam, na ukuću. Ibro, wo? Ne znam. Ne znam gdje je otišao. Okej. Ich muss überall hier suchen. Ibro! Helga! Kraji! Ibro! Ibro! Ja! Ibro! Kafana! Ibro! Moj Ibro! Ibro, tvoj kafana! Ovo! Kafana! Kafana, kom, kafana! Pas, Ibro, pas! Ja, gdje je? Što mene je bilo, Ibro, najebo si, Ibro! Šta dovede Ibro vamo kod nas? Rekao, to ti je tako, ali ima još jedna stvar koju tu moramo završiti u odijeljenje zemlje, da se zna kako šta
meni je gori puma. Nije lako o tu priču. Aj, podijelit ćemo, brate, sebi lako. Nije lako ni o tom, ali mora se, kad ta znaš kako ti je. Ovo je draga, brate. Kako ideš? Mi je jednu kod... Ajde, bolju, sam jednu kod. Jednu sam jednu kod. Jednu sam jednu kod. Jednu sam jednu kod. Nekada. Kako ideš do nekada? Ajde, bravo, dole. Ajde, evo ti. Kako? Hoćemo razvati. O, još to ćemo, još to ćemo. Mi smo stara. Ja ne znam, baš Babara Medskog sam ja čuo po priči mamu. Šta? Da je on ostavio neki testament kod mutara. Ja ne znam, naravno, svašta pričam sad. Še kaži? Ne znam, nija, ali hajde da ti uzmijemo to, da je tako, znači. Ja, ja se ne bi petlio u vaše vizite. Brate, znači, imam onda rješenje. Ajde, brate, riješit će. Znači, doće nama nešto, jel, od suda, od mutara, neko će nam nešto donijeti. Ne znam, ja sam tako čuo, znači nije ni meni svaku vjerovat. Dobro, hvala ti, što ti nama reći. Ništa, ja vam te sve i društvo opet ne sam. Dobro, ajde ti sa društvom, ali hvala ti. Izvaš nam te da zadnje... Ajde, znam, ajde još jednu da nađe. Najlepše je opet kad ti sam... Tako što pred nadrejmo ja... Ajde, vidim, kad ti sam nešto zna, ajde vidim. Sad ja, ajmo i mi. Gdje ste ba, sjedi teku tek tako. Pa šta, imam kopi jednu. Pa šta, jedna neka imam ja, pisam. Ajde, sjedi ti, možda imaš i ti šta za nas. Ajde, sjedi. Sjef, imaš šta za nas s vama, jesu nas tada mi? Slab. Kako bolan, ako donesi šta, vidiš da se čeka. Piva, piva. U tebe. Piva. Piva. I oko tebe se vrti svaš. I ti si taj koji donosiš iz dobro i zlo. Pa tako. Kako nam donesiš pisma i čegeta, tako će nam biti. Vidiš koliko se mi. Biće, biće. Glavije, sjećamo. Svega toga, treba nama od tebe. Nemoj ovako sam. Da, da, da. Ovo ostalo me ne interesuje. Stani! Sve ti je dolazio? Ja. A, evo ga. Ja? A sva tu. Evo tvoje djece. Gdje si nisa pravo? Nisa spasa? Ja? Ja? Dobre, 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 samo, samo, polako, sve polako, samo da ne nastavimo dalje, nije to ništa zgodno. Živio, brate. Živio, brate. Pa zvi. Odo, ja, brate, moj. Hajde, već u imenu. Hajde, ja. Evo. Hajde. Moj rada, šta mi uradiš, već se vidio Belaja, odvedoše mi sve iz kafane, nema više, mogu se obješiti, bolje da sam ludnicu otvorio nego kafanu, Jestala. Šta ću sad, brate? Ne znam, eto vidiš, moj najbolji prijatelj, odvedem pjevačicu. I šta ćemo sad? Ne znam, prvo da ti kažem. Vidiš koliko te mi fali tvoja pjevarca, toliko meni fali pjevarca u kafari. Mila Mare. Jutro svije ruža, noc je tala. Šta? Ko ti ovo pjeva? A kuharica, bogati. Mislim da zna pjeva. Ovo je dobro, moj brat. I Hada! On je Hada! Jeste gazda? Pođi jer malo vam. Zvolite gazda. Šta to ti pjevaš? Pa hoću malo da jedem gazda. Ostavite u Marijaču, izdaći vamo.
Da vidimo, moraš li mora zamijeniti ovu pjevačicu. Ja da pjevam gazda. Što ne? Ma što ne? Ma ne, ja gazda pjevam, ne znam. Ozbojim se gazda, stvarno ja ne znam pjevam. Ma hajde, probaj, eto, makar jednu ćemo probati da vidimo. Joj, ako bude ne valjalo. Ma valjaću. Dobro, ja ću probati. Hajde. Pogledaj gazda, dobro pjeva. Kako ćemo ću? Evo me, joj, ja tako se bojim. Daj životat jednu onu našu domaću, otkad nisam čuo dobru pjesmu. Aj, mlada, probaj. Boga mi se nada, dobro mi pjevaš. Hvala i broj. Boga mi, odlično pjevaš. Hvala. Ovaj, mogu bi ja tebe povesti u Njemačku, ona tamo može pare grdne zaradit. Tako ti, dobro, mogla bi Boga mi para zaradit. Ajde, povedi me. Što ćeš ovdje? Što te povedi? Hoću Boga. Hoću lagam, povešću da ja kažem, obećajem. A ja, možeš i s njim poć. Parama, sve možeš. Sve možeš. Moja se nada. Eno mate, ono Gibri. Moja se nada, jeste. Kako se spava? Dobro je se nada. Krenšće. Stan, hvala. Krenšće. Stan, hvala. Šta je Gibro? Hoćeš i njoj da sklepaš dijete i ostaviš? Kome? Koji meni? Senadi! Mama, ovo je Ibro, ja njega volim. Neka šćer, pođi ti sa svojom majkom. Pa to? Ja nisam znao za ovo. Ibro, ona je moje dijete. Moje i tvoje. Što mi to prije nisi rekla? Kada? Pisao sam ti slala pisma. Slala sam i ja tebi, Ibro, pismo. Ja sam tebi slala. I pisala. Nikad meni nisu pisma tvoje više. Nikad. Ajde, Ibro, šta je živio? Ibro, kani se mene i mog djeteta. Imaš švabicu, imaš se nadu. Pusti nas. Kad smo mogle sve ove godine bez tebe, možemo i se. Ibro, hodi javljika. Kakve su ti? Kakve su ti? Idemo, dođi. Hodi, hodi, dođi, mora. Dođi, dođi. Hodi, pa to. Rođi! Ibro! Tato! Kako ću te poderat? Yeah.
nove pjevačice. Riješili smo. E, gazda, onda vi morate u kuhinju da idete, a ja se fata mikrofona. Šta ćeš? Šta je suđeno? Šta je? Sad, šta ti je to, moj gazda? Odo, ja da pridem. Hajde, kuhinju, tamo je ostala šnicla, dobro je istucaj. Pa i malo ubrašno, gazda. Mislim, snaći ćeš se ti, jao da sad pjevačice, jao jesi. Majka, sela, majka. Sine, alikum, sela. Pa, kafenišemo, majka. Jes, kažem, majka, sine Ibrahime. Šta je, sine, bilo? Ode ona nekud. Koja? Helgetina, Helgetina. Pa nek ide, ko je šiša? Hajde, bogati, pusti. Mi se trebao, sine, ni vezat. Ono je rospija, dobro, rospija. Majka, nećemo to sad. Že ti, sine, sino, od zaglave. Aj, majka, ja i Hamdo biru kafani. Zapilo se. Ma zapili se, majka, bilo je. Svašta je stisla nam se. Jel da? Neko nešto zabrije nam priče i nešto spomenu za neki testament. Šta je to? Kod nekog muhtara da je. Da nije šta babo ostavio šta, Rahmet. Ja. Možda je babo ostavio. Ja. Znaš ti šta je to? Ma ne znam, sine, ali trebala bi. Mogu ja to provjeriti? Pustat ću Almasu, jer je on teško, bolestan. Neko ona ode, možda će on idat šta. Almasa, sine, hajde ti otiđi do muhtara, pošto je on bolesan, vidi je babo šta ostavio. Možda i jest. Mora biti. Nek bude u redu da se djeca ne svađaju. Ode ja da vidim. Hajde, sine. Počeš, hajde, poslam, hajde. Evo ovaj ovdje. Deder, ovaj malo pomogniš da. Mogu ga nekako. I sam ti govorio, Hamdo, ja. Kad smo dijelili gore zemlju, ono s onom... Ja, ja, sa špagom. Ti ideš na njegovu stranu, daj mu, daj mu, daj mu. Doće nad glavi i on će uzeti to, prodati i otići. Ma ne vreš, pa i kuću će nam uzeti, Handara, dragi, halo, ma ej, neće, ej. To ćemo mi sve to obrati, moraš mu nešto... Pa, oko babi, ko je imao hizmeta najviše? Ja i ti, bro. Znam, ja ti živio, sestra, a on uživo u Njemačku. Sad ćeš, brati. Pa ti samo tako opet nastavi, dadni mu, hajde. Ma dobro, hajde. Nešto ćemo mu dati, ali... Napravi mu ogradu, da mu toliko, živina ne izlazi, i to mu napravi, toliko. Tako je, tako je, u redu, majstore. Majka, znači ja ovdje i tada. Ma sine, hoćemo se opet ono zagrađivat gore. Strah me da ne bude i Belaja opet. Da se ne svađaju. Pa da udavim ja, majka, da vidim. Nemojte se, sine, svađat. Biće svega nas, niće bi. Ne, majka, svađat se. Na mezaru će biti zemlje. Ne treba se svađat za zemlju. Ja. U zemlju ćemo otići, bit ćemo i mi zemlje. Dobro, majko, odo ja da vidim. Hajde, sine, hajde, ne daj im se svađat. Ne daj im se svađat. Budi ti najpametniji, najmlađi si, budi mi najpametniji. Ako Bog da... Odo ja da vidim. Hajde, sine. Da i dovedem kući, majka. A mogli smo se igrat bile? Aj, može! Aj, može! Selam, braćo moja. E, kako se selam? O, vidi, vidi. Evo, fata. Vidi ovo. Pa šta to radite, braćo? Eko, da ne znaš, pa vidiš da zagrađujemo, brate, ograde postavljamo. Hoćemo ovaj tvoj dio da ogradimo. Moj dio? Moj dio da se zna da ti ne ulaze ovce i ostala stoka. Evo, znaš, ko je moj dio, ko je tvoj dio? Sve smo mi, ja, mi gore, ono, podijelili smo gore, da. Još smo mi, ja i on kasnije nakon. Pa ne možeš ta, sestra. Pa dobro, sestra, ima, tako ima i nju, ima i nju. Ima i nju, ima. Ima za svakog, ima. Ja sam mislio na svakog. Gdje je sestra? Sestra je ono gore pred puta, ono, znaš, i vika gore, ono, i deponara. Glavnom ima. Eto. E sad, kuća. Kuća tebi, šta će ti, ti si u Njemačku? Ne treba meni kuća. Eno vidiš. Čija je kuća? Ne treba. Moja brat. Kako ba tvoja, gdje sam ja tu? Ma šta ćeš ti, šta će ti, si svakako na putu, stalno dolaziš vikendom. Da, a sestra. Rekao sam ti ja, rekao sam ti ja. Dobro, udaćemo nju, ma udaćemo nju. Rekao sam ti ja, šta će ti ovaj brat i Njemački vrate, neka. Neće, udaćemo mi nju.
Dobro ćemo je udat, ali nećemo je dat nekom ko nema kuću. Ja ću je udat, ima ja, već mušterija za njim. Ko ima kuću, ja ne udat. I tebi kuća ostaje, jel di? Pa da ti kavim, najviše je kod mene. Babo ti živio, bio sa mnom bio. Vidio, crnine, kako sam ja radio na njim. Mati je sa mnom, dvoje. Dosta. Djeci, nena, ja ima nas dva. Ti si sam, lako je za te. Hajmo kući. Hajmo kući. Hajmo, čekaj, sam još dok ovo utvrdim, ovaj, dobro, još, pa onda, hajmo. Eto, se ide. Ja. Mu radi, neka. Dobro je, ba, više, ne mogu. Dobro je, sad je. Sad je ću se, hajmo. Hajmo, hajmo, sad. Hajmo, hajmo, sad. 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 Šuplje priče, ništa. Stani, brate. Šta je? Djeci, ode, svima ću skafanje. Brate, ja bio sam se nadom. Ja. I hodali, malo pričali. Aha. Kad sretni Fatu. Fata sa onim djetetom. Ja, sa kave. Neću ja pričati sa mnom. Ženska posla, hajde. Ja. Ono, sve s prilike da je ono moje djete. Pa jel ti tako rekla su, da je tvoje? Tako su priče ispale sad. Pa dobro, prihvati ga, tvoje djece, nek imaš djeci, jer bez djece ne volja živjeti. Ovako si dobro startovo, imaš djecu, pa jedno, pa će biti valjda još koji, tako ti je najbolje. Mm-hmm. Dobro, brate, aj vidjet ćemo, nego... Čuo ti, brate, kapanište sam ja reći. Jesam, čuo sam. I, šta ti misliš? Kako kaže narodna poslovica, gdje ima dima, ima i vatri. Boga mi, ja mislim da ima testament, jer ne bi se džaba pričalo. Babo izgleda to napisao i ostalo. A ja, ja sam majk, nešto već pričao. Aha, neka su. Znam. I odmah je poslala Almasu kod tvojeg punca, kod Muhtara. Aha. Da vidi onaj, šta je tu. A ja sam zabrinuo, pa odmah sam zletio gore, rekao da vidim šta je tu među vama dvojicom. No ništa, mi zagrađivali, hajde, nije to nikakav problem, mm-hmm. Pa znaš da uvijek ima. Hajmo mi onda kući, pa ćemo vidjeti. Hajde, pa da vidimo. O, Muhtar. O, ja. Selam, Alek. Aleikum selam, šćeri. Kako si, Muhtar? Pa dobro je, hvala Bogu. Čuli smo da si nešto bolestan. Pa jesam, šćeri, ali eto, piće bolje ako Bog. Nego poslala me mati. Čula je onaj, za testament da je babo rahmetli ostavio kod tebe. Pa ja došla da vidim, jel to istina? Jes, šćeri moja. Imao sam nijet doć, ali ovo me zadesi. Pa valjda će biti ako Bog da bolje. Biće evo. Ako Bog da, bit će bolje. Pa bil evo... ti meni dao testament da ja ponesem kući. Hoću, šćeri, evo samo sekundu. Jel ti gdje na mahu, ako nije? E, sad ću ja to, šćeri, vode, ali... Hvala, ako sam. Hvala, ali... Evo, i po selami, šćeri, da. Hoću vam i po selam, pa vidimo se. Alej, alaj, mali. Alaj, mali. Čuj, kuća je. Njemu kuća njegova. Pa če sam ja tu, moja kuća, ona je zdušio Njemačku. Lijepo mu, ona je ženu, djeci ima, ja bez ničega ostao. Baba, ova ranite umro, pazio ga, izmetio. Kuću da dijeli, ne dam kuću nikome, kuća je moja, e moje fade, šta se zaživio, dadi malo zemlje ovdje, malo kuće ovdje, ova hoće bunar, ma ništa ne dam, ma mrtva će glava pas, ma nek smo braća, ma ne dam, joj. Šta je sine, Fadle, kakva je to glava? Majko, Allah ti reci mi, čija je ovo kuća? Ne smijete se, sine, svađa za kuću. Kuća je sve trojici. Ando... Nemoj belaj, što će taj šćapura tude? Ando kaže da je njegova kuća... Sve trojici, samo njegovo... jedan vam je babo sve trojici. Jesa, da, da, da. E, pa nemoj mi tog belaja, da se svijet ogleda, selo da priča, zemlja ostaje, nas nestaje, nemojte mi belaja. Majko, ti njemu reci, vam sve će ostati. I ono malo mi Njemački, ona je najviše ovdje, kod nam je neko zlo donio. Pa mora, i on nije, ne dao Bog zlo, što ti je zlo? Pa što eto, da predijelimo, što ćemo za djeliti. Trebate biti sretni što vas imamo. Jes, oni se oživili svi, a ja otade... Stari momak, mogu pa ženi se, sine, i ti, pa ne mogu da sad ženi dječju, ni kuće, ni ništa. Pa imat ćeš sobu svoju, šta te briga? Budi uz majku dok je majka živa, pa bit će nešto. E, čuo sam babu, hoću vala i tebe, majku. Pa i šta ćeš ako Bog da? Pa Hamda, moj, dogovorit ćemo se nekako. Evo Hamdi, majku, evo, reci ti jer mu majka smije rekao. Šta je to, Hamdo? Evo, Hamdo, ja nisam majka. Šta je to, Hamdo? Ništa nisam rekao, evo. Znam te, bilo, Hamdo, jel to nosiš na svoju braću? Ma nije, mora, mi smo ogradu ovu pokravili, maš, sad ti je. Ja? Nije, majka, nije, majka. Nemojte mi sikirati. Ogradu su preveli, ja sam i sreo, gore.
kuća, njegova kuća, njegova, ču njegova kuća. Zapravo njih dvojica. Recimo, majko, recimo. Mati, ja sam vas sve primio, ja najviše imam, bola polako, ja najviše imam. Nemoješ najviše imat vam. Kako? Pa kako neće sve meni zavrat ona, mati. Babo, vi mi ostali, on ode, radi, pa dođe vikendom. Ovaj u Njemačkoj, svi ste kod mene. Svi ste vi na žena mojim srcu ležali. Pa jesmo, tačno, nemre tačno. Se vidi, vidi Farbiju. Pa šta vidi, ne mogu ne sam Hamdo? Vidite, drago, šta se tu, Hamdo? Hamdo. O, mene vam da si kira! Jada mi, majka, ja sam videla da te točmak ne nosi dobro. A on je za ograde, ako treba i... Koga ćeš ti vidat? Hajde, hajde! Ma si je! Hajde, hajde! Hajde, čudan, gledi! Ostavi tu šaburu! Ostavi tu šaburu! Šitaš kuće uzijet, jel di? Padri! Šita na jedan! Kuću! Nema kuće, mrtva glava ovde, majka! Nema, mrtva ne gude! Neće, neće! Smir se malo, smir se, majka! Daj im vode, molim te, hajde! Hama, majka! Safija, daj čašu vode, vidi. Evo, eksije cijemu dadni malo. Ma kakva eksije? Dobre, neka. Oš kuću, oš padile, oš kuću. Posa, padile. Živi, evo ti vode. Oće kuću vam. Nije se, molim te. Plače, nije te sti tvojih godina plakat. Što se isi ženio na vrijeme. Neko ti kriv sad. Dobro smo te urekli. Tačno. Alo, sad opet radim. Mati, Brahme, Hamdo! Hej, valjda ću im s ovim šta pomoć, ako Boga znaš. Odihni, odihni. Mati! Šta je, sin? Mati, čula sam opet svađu, jel opet bilo? O, drago, dijete moje, jesam se naskirala. Što, ima jesam ništa dobro? Fajde, Jessica. Ima, Mati, evo, bit će fajde. Uh, jesam se naskirala. Evo, bit će, hajmo sa njima da se dogovorimo. Hajde, hajde, draga, štede, hajde. O, majka. Šta je, sestro? Hajde. Evo, sinovi. Donijela je sestra testament od muhtara. Ja. Babo, sad ćemo vidjeti šta je ostavio, kome šta je napisao, mm-hmm. Ništa nema, osađi. Jest. Jest, muhtar je rekao, stijelo je odmah on poslat ovu. Ali nije mogao, bolest ga je spriječila. Pravo ti je punac bolesta. E da vidimo sad šta piši. Hajde. Draga moja Nefisa, ostaješ sama sa svojom djecom, zato ovo sad ti pišem i molim te ko Allaha, Hamdi podajte begovu niju, neka sebi napravi neke kuće, sebi i svojoj djeci. Pa Adilu podajte staru kuću i staro kućišće. A Mas podajte ravne, dužni smo da mirav sa sobom ponese. Ne mogu dalje, mati. Šta? Te ti, sine Ibrahime, nastav to pročitaj, nek vidi. Nemoj, sine Almasa, plaka, znaš kako je. Ja mi dalje. Nemoj, sine Almasa. A Ibro? Nemoj, čitaj. Ibro, ostavljam. Nemoj, sine. Ibro, Ibre, sam ostao željan. Njemu pokažete testament. Nek me zamjeri braći i sestri. Njemu podajte begluk do i peto han. Nek mi halali ako sam pogriješio. Za njegovu fab to vas da i mola da priznamo dijete u stomaku. Kaže da je Ibrahimovo. A Ibrahim najbolje zna. A ti Nafisa podaj kuću onom koji ostane s tobom, koji će biti uz tebe. To nam je babo napisao. Slažete se, djeco, s time, da ne bude svađe. Slažemo. Hajte se pomijete. Biće, poslušajte majku svoju, gledajte u me. Biće zemlje na mezaru. Mijenja se dunjalu. Sve pomrije. I bit ćemo jednom. Nemojte se zamiravati iznad sebe, da ne govorite, da ne idete jedan drugom. Sve će ostati, svi ćemo pomrijeti, ali ovdje jedan drugome, što ste se svađali. Sestro, odi se, odi ti se, odi. Ja ferim vam.
Dokle ti? Ti na hauze. Ajde hauze, ajde sjedaj sa mnom. Daj taj kofer vam. Buc, ja? Ma ništa buc, kak buc ide sa mnom. Ajde vani, pusta, sjedaj, buče. Tiša. Word again, Helga. Ich gehe nach Hause. Deutschland? Ja. A Ibro, gdje je Ibro? Wer ist Ibro? Ibro? Ja. Es gibt keine Ibro mehr. Kako? Hajmo mi ćemo, Kiša, žuriš ti na vuz, jel da je? Hm? Ros? Bus. Ja, bus. Bus, ja. Ne, ja, on. Bus. On. Ja, Helga, slabo nešto. Te ga kupio, znaš, nova, pa neće. Idemo, Helga, ha? Čuvaj se. Uu, šta je sad, Helga? Ne znam ti ja što je bilo, ali ne znam, neću da upalim se po kvaru. Oj, bože dragi, šta je? Safija, vasi pasijat, gdje mobija? Ne znam, ugasim se. Hajde Helga, guraj ti, bora. Hajde ti malo izađi, guraj. Hajde ti guraj, ali Kiša, žurimo. Da li šibim? Ma šibim, guraj, guraj, ja šta šibim, hajde požurimo. Hajde Helga, samo polako, guraj, guraj, hajde. Majka, yes. Čuj ti šta je babo u pismu napisao za Fatu? Pa čula sam, sine. Nisam ti kazala, Fata je dolazila i govorila nam da je u drugom stanju, tražila od tebe. Imamo li kako načina da se čujete? Pisao sam ja njoj, majka, pisma. Pisao si pismo? Puno sam je pisao. E, ne znam, sine, šta je ti na to rekla. Ja sam onda griješna. Ja moram, sine, od tebe tražiti halala. Ja nisam vjerovala da li je tvoje to dijete. Pa sam pisma davala Almasi. Almasa je pisma palila. Majka. Ed, sine. Ja sam bio s Facom prije što ću u Njemačku. I... No, jes moje djete. Fata mi dva puta prije. Vidiš da liči na mene, no djete. Ja, sine, Fate, nisam vjerovala. Moraš mi, sine, zato halalit. Moraš mi, sine, ala, jesam pogriješila. Šta ćeš, sve je bilo, bilo, hajde, halalit. Ajde se naši, brate. Halalit, ti, majka. Imeni babi, imeni babi. Mi smo, majka, ja i moj sjedi smo pričali o tijem. Ako pustiš da dovedem Fatu i djete kuće. Ne branim, sine, kad je tvoje fio dijete. Dobro. Jo, ne branim, sine. Mora dijete imat svog babu. Tačno, tačno, sine. Tako i treba. Ali ja nisam znala, pa sam curi govorila svašta. Svašta sam joj govorila. O, sine, jesam pogriješila. Jesam pogriješila. Jesam pogriješila. Ja nju prihvatam ko svoju snahu. Dobre, majke. Dobre, majke. Dobre. Hamdo, Fadili! Hamdo, Fadili! Evo nas, evo nas, evo nas, evo nas. Vidimo, evo šalak, onda vidimo. E, šta nam donio? E, šta si nam to donio? E, dobri moj, evo imaju naki sa suda. Aha, daj vamo, daj vamo. Sa suda? Dobro, evo, nema. Znam ja šta je to. Aj ti nama vamo, mi ćemo to kod kuće. Aj ti, kod kaj ti meni rano moći. Ajde, moram, moram, pomoću, moći ću, nije problem. Znaš li, mate? A znam ja šta radi, hajde daj vamo, pa vamo. Ja u životu, mako. Kako smo tvome babi putao moći. Mako, ja. Da si živ izdel. Eto, sad imaš i dokaz. Znači, obavlja svoj posao dobro. Eto. Kako ti je babuka, recimo? Dobar. Jel dobar? Dobar. Jel, hoće li ono malo? I ovo? Malo? Ja. E, malo više. Malo više. Ja potegne svaki kanal i njegov. Pa to ti je Hamdin, jaran, ne znaš, ti si mali bio kad su oni hodali. Jesmo ga malo zadavali. Jel bi? Ajde, tebi hvala što si ti nama donio.
Alaj, pa salami, babo i majko, vidimo se. Vidimo se. Ajmo vidi sad kod kuće je ovo fino, da mi to potrebno. Ma znam ja šta je to, ham. Dobro, znao, ne znao, sad ćemo kod kuće. O, prostar. O, selam aleikum. Aleikum selam, gdje si to bio? Ma, donosi me neke papire sa suda, mamo. Kome? Moje brać. Jes. Padilo je, Hamdi. A šta je sa suda to? Ne znam, neki papiri, mešine oko zemlje, nešta su govorili. Oko zemlje? Ma, jes. Kako ti je baba? Baba, samo to, guzalača i karao. Aha. Vade ga. Ti ga mijenjaš, jel de? Ma, ja. Hajde, pomoz babi, hajde. Allah, man, Allah, živ man. Bio. Fato. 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 Šta je? Kani ste mene i mog djeta. Godinama smo mogle bez tebe, možemo i sad. Fato. Sad smo kući čitali testament što je babo ostavio. Pročitao sam tamo da je babo spominjao tebe, da sam se javljala. Da evo djete naše. Dolazila sam i Brahim i pisma slavila. I čekala da se javiš. Ja nisam dobio pismo, saznao sam sad sve, svi su priznali, i majka i sestra. Šta? Sestra je palila pismo. Do mene tvoja glas sestra. Nije čuo nikakav mi došao. Fato. Šta sad trebam, Braj? Fato. Da ti pustim dijete. Fato. Nakon toliko godina. Fato, ja sam odlučio. Kani se mene i mog dijete. Ja sam odlučio, Fato. Ja sam ti rekao, gdje ja idem, možeš i ti sa mnom, dijete naš. Sve do tebe, ti odluči. Stani. Stani, Braj. Ibrahime, vrati nas. Tu sam ja, Fato. Gdje sam ja, tu ideš i ti. I nas. I naše dijete. Jeste mi. Idemo. Babuka moj dobri. Vraćam se kući iz tuđeg svijeta. Za kućom srce mi žudi, tamo me čekaju otac i majka i mnogo dobrih ljudi. Tamo me čekaju otac i majka i mnogo dobrih ljudi. Tu gdje sam rođen, sunce i zore imaju najljepše boje. Tamo je sreća, tamo je mjesto moje. Tamo je život, tamo je sreća, tamo je mjesto moje. Vraćam se noćas stazama starim, jer ovdje duša mi vene. Zavičaj zove da mu se vratim i drage uspomene. Zavičaj zove da mu se vratim i drage uspomene. Boy.